dobar dan i vama. Pa u suštini šta bih rekao, protivnik na adekvatnom nivou, zato i jesmo tu. Čvrst, tvrd protivnik koji hoće da igra i u suštini zadovoljan sam našim nastupom. Golove koje smo primili, primili smo iz nekih naših individualnih grešaka, što u neku ruku i nije loše da u samom startu i sami na sebi uvidimo na čemu možemo još da poradimo. A s druge strane, kroz igru mogu reći da sam se i ja lično na terenu osjećao onako fino i mislim da je utakmica mogla da nam donese dobro, mnogo dobro. Pa uvek. Trudim se da posle svake svoje utakmice, ne samo utakmice treninga, nekako ne osetim zadovoljstvo, jer smatram da i iz nečeg dobrog može da se izvuče. Pogotovo kad na primjer ekipa odigra dobru utakmicu, mislim da su i to pravi momenti da se izvlače neke greške gde svaki od nas može da napreduje. Tako da svaku utakmicu iskoristim, svaki trening iskoristim da probam, da vidim šta je to na čemu ja mogu da radim dodatno na sebi. Tako da, dok god fudbal igram, tako ću razmišljati. Pa iskreno da, i period je za to. I treba da je tako i ritam je od samog starta na visokom nivou i mene to iskreno raduje. Jer smatram da iz toga možemo samo jače izaći. Tako da, zato i jesmo tu, koristim ove dobre uslove, ne dobre, odlične uslove koje imamo. I moramo biti zahvalni na prilici da smo tu gde jesmo i da radimo to što radimo. Ekipa je mlada. Iskreno, to što se vidi jeste da se ekipa podmladila i poletna je ekipa. I meni se to dopada, mene to raduje. Živa smo ekipa, dinamična ekipa. Smatram da ćemo uz ovaj rad koji imamo sa stručnim štabom i u stvari na koje nam skreću pažnju, moći svakoj ekipi da pravimo dosta problema. S tim da, eto, normalno treba još se uigrati, ima nas tu dosta i novih, ali uz ovaj kostur koji je tu, momci fino rade, sve su to dobri momci, vredni momci, puni elana, tako da sigurno možemo očekivati mnogo dobrog. Pa evo, ja ću to reći, mada bi možda bilo bolje Čedu da pitate, ali nema veze, pobedio sam, da, ali Čeda igra dobro i nekako ležimo jedan drugom po kvalitetu, tako da dobar tenis igra. Da. A slobodno vrijeme, pa koliko ga ima, ja se iskreno trudim da što više mogu radim na sebi kad sam van terena na odmoru, tako da eto, imamo dole na raspolaganju i tu saunu koju koristimo, družimo se momci, upoznajemo se još uvek, opet ja sam tu novi, tako da trudim se da uđem u tu neku kolotečinu, a opet i da dam neki svoj doprinos, tako da odmor, eto malo tenisa, obrok i to je to. Vušur, odlično. Nisam mogao zanimljivijih cimera da dobijem. Osmeh je na licima, tako da. I pored umora. Hvala i vama i pozdrav za sve navijače borce. Da se boraš!